Darko Tanasijević je noćas ušao ni manje kako bi se sa drugarima pretresao najaktuelnije teme u Beloj kući. Potom je nominovane za drugare odveo u dvorište kako bi odigrali igricu koju je osmislio veliki šef. U eliti se svake nedelje bira troje nominovanih za drugara. Jednog nominuje za drugari, drugog odabrani, a trećeg publika. Sinoć su se za opstanak borili Jasmina Ana, Vivijan Kurtović i Jovan Bjelović Tatu. Veliki šef je osmislio zanimljivu igricu, a pobedniku su duplirani glasovi. Dobili su loptice koje trebaju da prenesu u čaše pomoću kukica koje su vezane oko čela ako nabaduju loptice ne smeju dirati rukama. Vivijan je rešila da se bori, pa je odnela pobedu u ovoj igrici dok se Jasmini Ani desio peh. Jedno od vas tri ima 52% glasova, druga ima 30%, a treća ima 18% glasova. Ovog trenutka elitu napušta Jasmina Ana, saopštuje Darko, te su učesnici počeli da se pozdravljaju sa njom.